I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Konana. I kao što vidite, više nismo sami, eno ga tamo preko puta, to je Dajan, da. Nego da vam pokažem, evo me ovdje, kao što vidite, skroz levo ovog ostrava, ovog velikog jezera, skroz levo ovdje na ovom ostravu sam se namestio, smo se namestili, ćemo se namestiti, ja i Dajan. Tako da, tu sam napravio malo vatricu, tu smo napravili ove, kako se zovu, fondacije, pa ćemo tu napraviti neku malu, pa ćemo ovdje napraviti malu neku kućicu. Tako da, htio sam samo da vidim, da me pogledate, naučio sam neke stvari, evo sa V, znači možete da se pogledate, da vidite kako izgledate. Čak sam, ja mislim, kad sklonim oružje, onda će stati redovno, pravi smo neki indijanac, dobar je. Malo smo mišićevi, skoro je mišićev kao ja, ali mora još malo da vežba. Dobro. Vidite kad uzme sekiru, nije šala. Idemo, isto, dobro. I da vidimo inventory. Imao sam malo pre level up, stavio sam u Vitality i vidim da imamo neki recept. Pa rekao da vidimo šta ćemo da izičujemo i naravno Stone Sword, znači moramo... Tako. To smo izučeno, stvari smo to već imali izučeno, ja smo imali smo izučeno. Onda, ovo. Jel može ovo? Ne može. Ne, nismo imali mača. Hajde vidimo da napravimo mač, šta nam treba za mač? Treba nam 10 tvajna, mi tvajna nemamo uopšte. Bravo, da, potrošili smo na ovaj krevet, napravio sam krevet, fiber bedroll, to vam u stvari dođe ovaj, kako se zove, vreća za spavanje. Napravio sam nju, znači moramo da nakupimo tvajna, za tvaj nam treba, za tvaj nam treba, opa, pa vidi koliko mi imamo ovog fibera, super. Odmah ćemo iskrafta 10 tvajna i nema koliko nam treba. 10 će nam i treba, 20 kamenja imamo, 5 grančica imamo, bravo, imamo sve za mač, a za štit, još 8 tvajna. Pa, i još 10 komada od krafta, inače moći ćemo mi to sve da napravimo, super, super, bit ćemo mnogo jači. Ljudi, znači odlučio sam ovdje da se skrasimo, na ovome mestu. Čekaj da isključim ja ovo, kako sam ono radio, malo pre sa V, jeli, da, tako je. I možete naravno sa, ovako da izvučete, pa kao da igrate... Ja mislim da je u trećem licu. I ovaj, kako se zove... Ceo svemu... Kažem, ovdje sam se namestio, da vidim kako izgleda ovako s ovim, pravi, opasan. Opa. E da, imate sa levim klikom običan udarac. I... A ne, to ne može sa... Znači imate običan udarac. I možete kad duže držite, onda vidite, to je jak udarac. I sa desnim klikom ima neki udarac, a ima nešto kad duže držiš ima. I isto jači. Bravo, bravo. Znači ovaj, čitao sam nešto o ovoj igrici, gledao i to, kaže da će da ulože mnogo u tu borbu. Kaže da će da bude najbolja fight, ovaj, kako se zove. Znači najviše će, ne znam kako se zove kažem, uložit će dosta u fight, znači da bude igrica preživljavanja, survival, ali će dosta da ulože u fight, znači u razne poteze, bit će još poteza, dodavat će, verovatno će biti fazon, ovaj, malo aloje, verovatno će biti fazon kako se skillujete, tako ovaj, ćete dobijati bolje poteze i to, nego da mi vidimo, da mi kraftujemo taj mač i da mi kraftujemo taj štit, pa da mi vidimo na šta će onda liči. I onda posle toga bi trebalo da skupimo koji level, znači trebalo bi ubiti nešto malo. I onda hoću da, ono za crafting, onaj table, i da napravimo malo bolje odelo i to. I da možemo, znači, ceo svemu, kao što sam rekao, plan je da se ovdje malo nastanimo. I kao što sam video da je dosta bitno u ovoj igrici, aha. A da je tu nešto bacio, da ima šta to ima unutra, ima 4 items, opa vidi, onda smo što bacat, to se jede. Dobro. Iron stone, dobro. Bube isto, dobro. Seed. Ej, pokupit ćemo se, šta radim ja, dobro. Ja sam ovo sve pokupio. Da je ne, ja sam pokupio ovu tu neku što si ti bacio torbu. Torbu? Neki džačić. Pa,
to ti je jelo, imaš tamo crve i da, irona i svega. To nešto malo, bio sam pretežan. Dobro, dobro. I čekaj sam da vidimo šta smo pokupili. Kao što vidite, fat grab, znači to možete da pojedete, da vidimo koliko će nam dati fooda. Da vidimo da je food 34 od 100. 39 od 100, 5 fooda vam daje. A ovi insekti vam jako malo daju. Znači po jedan, ali nema veze. Kao grickalice, kao semenke ih pogrickate i evo pogledajte. Raste food, koliko toliko. Čekaj da vidimo, da možeš ti... ne može. Split, pa neće splitovat, šta će splitovat. Sve na jednu gomilu, dobro. Grančice, stak je po 100 komada, dobro. To smo sad skontali, drva 18, na. Znači šta smo kraftovali, o, da vidimo kako izgleda ta, to naše odelo, to je to naše oružje. Opa, pogledajte, pogledajte vi ovo. You picked the wrong fight. A? Možda idemo ljudi, ovo već više nije šala. Taste death! Zbog krokodila. Meni je non stop dolazi jedan krokodil, non stop. Pa i ovdje će ja mislim poslije dolaziti, ali dok nas ne primeti. Neće baš. Tam kod mene su uvijek spavno. Taj štit nije ništa. Ništa ljudi, imamo nađemo... Da, znam. Idemo da nađemo neke neprijatelje pa se malo levelamo. I evo nas ljudi. Uspeli smo malo kućicu da sagradimo, kao što vidite. U sve, sve pomalo. Mali lagić, ali evo ga, dobro, dok ne učita. Vidja jačinu, ne mogu više pojačati. Krov je završen. Pojačao je na 5 i ne može više. Može, ali nemaš pojena garanta. Pošto dva pojena se od jaga ne mora. Da, da. Imamo kutija 4. Dobro, da vidimo što još ovdje ima, ništa. Ljudi, to je to, napravili smo kućicu i idemo sada, tamo ja gore, ako vidite ono tamo, onaj putić, tamo sam vidio da ima gore škorpija i svega, pa idemo malo to da istražimo i dok nemam nešto posebno u inventoriju, da mi to ovaj, da ću obaciti, on meni ne treba sada, napravit ćemo još, kraftat ćemo, opa, mesa. Da, ubili smo malo pre krokodila, nisam stigao to da snimim. Tomo. Recimo ovo meso. Reci. Da istražim. To. Željezni štit ili onaj... Čekić željezni. Pa ne znam nija. Ali čekić je onaj, ja mislim za... Za unesi jest. Koji je to? Da, to. Gdje je ipak štit, ha? Čekaj, to smo pekli da mi vidimo šta ćemo pojesti. Ipak željezni duže će držati, šta ja znam. Pa jest. Ajde ovaj kako se zove, pa da idemo gore tamo da vidimo te škorpije i to. Da, može. Evo ja sam palio sam kameru, idemo da koljemo. Al čekaj, što ne mogu istražiti? Pa možda nemaš dovoljno isto nešto. Tri. Ili nemaš level, piši ti tamo koji ti level treba za to. Onda imaš. A, kakvi smo. Čekaj da sklonimo ovaj. Se ne vidi. Evo ga. Ha? Dobro, dobro izgleda, pravi je, pravi je. Što to? Opa, čekaj, ima samo ćemo običan udarac. A, i ima jači udarac. A s desnim klikom, samo se brani, opa šta je ovo, krešovala mi je sve. Šta bi sada, šta bi? Dobro, ne znam šta je ovo bilo. I evo ga ljudi, idemo. Ajmo tu preko. I idemo tamo gore kao što sam rekao. Nešto mi je se desilo s kompom, nešto mi je zatvorio igricu ovo ono. Ali sad je sve okej. Nešto se bio zbunio. O, krokodil, krokodil. Krokodokodil. Gdje sam me lubio? Krokodil.
Opa! Gods take you! Curse you! Još sam dobio i level. Čekaj da vidimo šta sam dobio. Evo vidimo da vidimo da imamo level up. Može odmah strain, može. Odmah snagu. Imamo još jedan, imamo još jedan. Može ovo. Recept, recept, to ćemo posle. Ajmo dalje. Idemo ljudi. Na juriš. Pa da vidimo. Kažem, vidio sam gore neke škorpije, nešto, hoću to da vidim da li iskaču iz peska i to. Jako sam dobro vidio te škorpije nešto iskaču iz peska i tako nešto, ne znam ni ja. Ćemo da vidimo. Ponovio sam, ponovio sam, njemu ponovio. Malo stamina da skupim. Da vidimo, da vidimo. Ja sam učuto, sad sam napet. Opa, vidi ove, šta su ove, neke antilope. A šta nisi vidio da su? Jesam, ali... Uuu, evo ga, tu je ovaj grad, gledaj ovo. Ja sam žedan. Ja moram trčati dole pit vode. Ljudi, zeznuo sam se, znači moramo obavezno trčati dole pit vodu jer jako brzo ovaj... Moram vam napraviti ponu čuturcu. Vam nestaje health. Oooo, dobro, dobro je, dobro je, napijeli smo se vode. Da vidimo, da. Izgubio sam dosta health, ali dobro, nema već, idem. Evo ovdje je jedan zec na steni, vidio si ga? Evo ga, levo. ZKPK sedi i čeka. ZKPK sedi i čeka, dobro. Postao sam nešto pesnički rastrojen i nastrojen. I... Ovi antilopa ima ravruć, ima i tri vrste neke. Ovo šta je, ovo hijena. Pa, i tebe i sve, a? Taste death! Dobro. Sam paz uvijek na stamilu. Onda ti ne moš ni udeh ako ne stamilu. To znam, to nemaš, da, da, da. Iako si pretežak isto. Sorry ljudi. Idemo dalje. Da vidimo šta ima. Pojde idemo kao ovaj, da vidimo šta je ovo. Ovo je neka ogromna grad, pogledaj gore, vatra gori. Čekaj, sad sam gdje otvore mapu. A ja vidiš na mapu to je ta zrata. Dobraj. Hoćemo se tut. Ovo, vidi ovdje 3-4 hijene, evo jedna. Da, hijene treba sami da sređujemo jer... Više ćemo se mi poubijati nego... Baš ču. Čekao, ođe da me ovaj napane. Evo. O, napravili smo prema cakar među hijenama. Dobro. Idemo dalje. Šta ima? Gdje su te škorpije? Da ja nisam bio ovdje, negdje sam do drugdje skrenuo. O, ja ću umret. Ja moram ovaj... Ajmo nazad povlačenje, mislim ja ću se povući, samo malo da nakupim healta. Sam se on heala, pa da. Evo ga, polako ide. Evo gledajte, ima u ovim pijenama ovako isto. Vidimo da nešto pojedemo za to vrijeme dok on... Da li će isto brže kao u... Gdje mi je health? Aha, ajde da vidimo. Pa mogu reći da je malo brže. Sad sam pun fooda, dobro to mi sad nije. Napade nešto. Dobro, to je Dajan je to sredio. Pa vidi, poubijali smo mi tu pola ovaj, kako se zove, ovih hijena.
Ako ništa drugo, evo XP, samo što nisam dobio još jedan level. Tako da... Uspešna misija je ovo. Uspešno smo, da smo nešto uradili. Nismo pronašli škorpije kao što sam obećao, ja se nadao, nešto nisam ni sad posebno, mi ne možemo sa škorpijama. Možda vamo treba ići. Ali ovaj, eto, mislio sam čisto da su interesantne pa da vam pokažem. Au, vidi šta je ovdje hije. Šta je hijena, kripet, šta kripet? Gubim health, dobro, ne gubim više. Sad će XP svakog momenta, ajde da pokupimo još jedan taj level, opa, dve hijene. Oh, pukao mi je ma... Umre doh ja. Dobro, nema veze, znam gde smo, sad ću ja da brzo otrčim. Šta build a bed of saviors pen? Pa sam napravio onaj... Jao... Pa to je garant isto samo za jednom da se ovaj... Respavnaš, tako je, pogledajte gde sam ja. Skroz daleko. Od ovaj... Od svog ostrva i naravno već me vijaju neka čudovišta i svega dobrog. Ali nema veze, bežim ja dalje. To ajdeš, sprintuj malo. Dajmo ga pogasu to. E sad da vidimo ovaj... Sam da se oslobodimo ih što me vijaju pa da mogu da otvorim mapu. Ali ja u suštini... Opa, lag. Lag gadan. Gadan lag. Ništa. I tu smo negde. Sasvim blizu, mislim pr... Evo stižem, stižem. Ovaj, moraš paziti ono čudo što smo postavili, to ti je kao sleeping bag, samo jedno možeš koristiti. Pa da. Ja sam zaboravio, evo me. I stigli smo, super, stigli smo do tela. I da vidimo šta imamo. Dobro. Može ovo. Šta, ovo je polomljeno, a? A, ovo je sve pokvarano, da vidimo repair. Repair, moramo repairat. Dobro, rukavice repairamo, repairamo delo, repairamo. Dobro, znači idemo da stavimo majica, stavimo pantalonice, stavimo rukavice. Šta još treba repairat? Sword, repair. A? Nešto nam vjerovatno fali, da vidimo šta nemamo. Health, damage, šta nam fali, nemamo stone-a, pa da, za stone nam treba stone. Dobro da vidimo koliko imamo food-a, možemo da pojedemo jedan ovaj. Cap cap, stavimo mi ovo ovde, ovo ovde. I treba nam stone-a, treba mi stone-a samo da popravim mač. Treba imamo ovo. Evo ga. Zato nisam ni mogao kad su me hijene napale, nisam uspio da napravim mač. Nisam imao stone kod sebe. Nije bilo kamena. Nestašica kamena, ljudi. Samo da vidimo gde je sad. Možemo. Gde mi ma... Gde je sad mač? Gde je sad mač? Sam ga ja ostavio u telu ovom, a? Nisam. Nema mača. Nema veze. Da li sam ja to negde bacio ovde? Ko to zna šta sam ja uradio, ljudi? Nema veze. Sad ćemo da napravimo novi mač. Šta nam treba? Tvajna, tvajna nemam. Gde mogu nakupit fajbera sad ovdje na brzinu? Evo ga ovdje fajber. Će biti dovoljno to. Da vidimo, fajber, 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 skupljaj ga. Kano lud. Ajde, moramo napraviti mač, bez mača smo ništa ovdje u ovoj divljini. Bez mača nećemo preživjeti ni trenutak, samo da vidimo. Fine, može 10 komada krafta i koliko mi treba za ovo, 10 komada, 5 grančica, grančica imam, kamenja imam, svega imam, znači samo treba sačekati da se tvajn iskrafta. Level up, opa, imam još pojena, da vidimo šta je grit. Aha, ne, šta je grit, da vidimo šta je grit. Grit determine the size of your...
stamina. A, malo više stamine, može. Smešaj da mač, carry, can you carry? Može, i to ćemo jednom povećati, to je to. I da vidimo od recepta šta imamo. E sada, ja sam stalno hteo ovaj armorer. I sada to i mogu da otvorim, jeli mogu. Opa, unlocked, to. E sada mogu light chest piece. Hoću to da otvorim. Može i to, opa, otvorio sam sve to, super, to ćemo posle da izgradimo kod baze. Evo ga, ja sam napravio ovaj twine, pa sada napravimo ovaj mač. Da vidimo gde je mač. Craft, može, to je to. Da. Šta imamo mi ovde, hajde, daj može ovde pojedemo. Bubice, ovo da bacimo. To je pokvareno meso. Fuh, ne. Vode nemam. Ja sam slab sa vodom, morat ćemo ići pit vode. Ja pun vodom. Da. Pa dobro. Čekaj da uzmem mač u ruke. Imaš li šta kože u zazi? Mislim da imam tri, ako sam vidio. One jake kao, šta je već ono? Tick hide. Ne, 12. Imaš obične? Imam, 20. Gde je dan? Evo ga. Da li... ne može, to sam probao, sid ne može da se jede. Recepti. Tako da kao, da vidimo koliko košta taj armored bench, da vidimo to koliko košta uopšte. 240 stona, 160 wooda i 50 hajda. Au, morat ćemo naubijati. Dobro, bit će ovde par hijena, sada ćemo ih malo pokositi. Tako da, ništa ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. I do tad budite mi dobri. I ćao ste.